U Rumi više nema liste čekanja za upis dece u predškolsku ustanovu. Otvaranjem kockice 2 za sve rumske predškolce stekli su se uslovi da svi oni besplatno borave u vrtićima. Danas je zvanično otvoren naš novi objekat, Kockica 2, i počeo je sa radom. Mi trenutno imamo upisane 240 dece. Ono što je nama jako bitno jeste da u našoj opštini nema više lista čekanja što se tiče vrtića. Želala bih također da pozdravim svu decu i roditelje i da im poželim srećan početak. Deca koja nisu upisana, želala bih da ih pozovem, da nam se pridruže i da uživaju u našem novom objektu koji je, mogu slobodno reći, najsavremenije opremljen. Prilikom svoje prošlonedeljne posete Sremskom okrugu, predsednik Vučić posetio je zajedno sa predsednicom opštine Ruma Aleksandrom Ćirić novo izgrađeni objekat, naglasivši da je ponosan što je Ruma izgradila savremen, moderan, velelepan vrtić kakvog nema, kako je ocenio, ni prestonica Srbije. Novo izgrađeni objekat vrtića prostire se na 2800 metara kvadratnih i može da primi 300 mališana. Objekat je trpezarijskim delom povezan sa vrtićem Kockica 1 i praktično čini jednu veliku celinu u predškolskom obrazovanju i vaspitanju.